U borbi formacije protiv formacije sukobile se dve vojske. Mudrom taktikom napadača savladan je žestoki protivnik i časnu pobedu odneli su pripadnici reda Zeleni barjak. Veliki doprinos ovom uspehu dala je i jedna devojka koja se jednako srčano borila i slomila otpor neprijatelja. Kaže da voli srednji vek i da je avanturista, a da su za njenu dobru fizičku spremu zaslužni treninzi koji se organizuju u udruženju. Postoje tri puta nedeljno se održavaju treninzi, od toga zavisi kako, nekad dva puta, nekad tri puta nedeljno su kondicioni. Jedan dan je borbeni trening i tada se vežba formacija, kondicija, uopšte sve. Vežbamo baš i udarce i kontrolu udaraca kako ne bi došlo do ozbiljnih povreda. Na tvrđavi su organizovani i nadmetanje u mačevanju, u streličarstvu, zatim prikaz života vojnog kampa, a predstavljeni su i stari zanati i društvene igre sa srednjovekovnom tematikom. Organizatori ove manifestacije omogućili su zainteresovanim posetiocima da i sami učestvuju u događajima. Reakcije su uglavnom pozitivne i uglavnom je reakcija, a zašto mi za to ne znamo? Sad mi smo mali klubić, jedan i drugi, jednostavno nemamo resurse za neko veće reklamiranje. Tako da uradili smo šta smo mogli da objavimo Novom Sadu, da postojimo, pa sad nadam se da će ovo biti uvod za nešto više, recimo sledeće godine ili možda već u septembru ako malo zaladi. Dane srednjeg veka pratila je autentična moda. Moju haljinu je sašila prijateljica i trudili smo se da budemo što verniji, znači nema cipzara, nema dugmadi, sve se pertla kao što bi se i tada u nekom srednjem veku haljina oblačila. I tako kada Zeleni barjak ima svoje tunike, znači oni su uniformisani, a ako igrate, tako da kažem, malo individualnije likove, onda se od vas na neki način očekuje da sklopite kostim koji će odgovarati liku koji igrate. Ako želite da budete deo ove nesvakidašnje priče ili članovi udruženja Valhala i Zeleni barjak, za početak ih kontaktirajte na društvenoj mreži Facebooka.